Musa! A? Gde si, Muki, uvalim ti tuki, evo. Simke, ti si. Ja sam, Musa. Otvori kevet. Što? Pa nema vazduha. A, pređi vamo, Musa. Čuješ? Dođi vamo. Tesno, Muki, a? Ti si lud, mogu si da me probušiš. Jebi ga kad bilduješ, brate. Jebaću ti. Nemoj toliko. Jebaću ti majku, Simke, me čuješ? Nije to lepo, Musa, brate. Ja ti sprovedem vazduh za disanje, ti ono... Nije u redu. Bavu ti jebem onu balavu. Jebaću ti kevu. Simke, i čaveta ću ti jebem. I tebe ću natakne pa će vidiš šta se dođe. Brate! Veži se, polećemo! Opa! Kinta, kok, kanovi, stupi čoveče, pa ludilo, brate, Simke! Opa! Pa šta nam pali, brate? Srbija, bre, hej, bre, hej! Srbija! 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 Vuče! O, dobar dan, čeka Miroljube. Je Vuk od kuće? Tu je. Kenja valjda. Kako ste vi? Ih, kako sam, ko boks. A ti, šta radiš? Evo ništa, vozimo se malo. Jel imaš dozvolu? Imam. Ja ne proveravam ja to. Evo, imam, keve mi. Stvarno? Jao, deco. Mnogo se vi zezate. Vučem! Majstore, aj nemoj da se kriješ. Ajde. Pa znaš ti kako se postaje pravi šampion? Tako što izađeš na teren kad je najteže i pobediš. Pa gledaj, ti kažem nešto, ja sam dosta toga prošao i to kao i rat i kao navio sam i za Kosovo i za kraljeve. Ali sam shvatio da meni u životu u stvari stalo samo do mog burazera i do zvezde, par puta godišnje.